Naime, šta je bio povod za ovaj moj nastup danas na kraju ove uspešne sednice gradskog parlamenta? Verovatno ste mnogi od vas čitali jutrošnje vesti vezano za negativne posledice pandemije koronavirusa, pa među tim vestima i jedna žalostna vest jedne naše mlade sugrađanke koja više nema danas, koja je preminula u kliničkom centru u Nišu, mlada porodilja. Nažalost, eto, ostali smo zbog nečije neodgovornosti ili nečijeg neprofesionalnog ili ne samokritičnog ponašanja, desilo se ovako nešto. I ja ću vas pozvati da minutom ćutanja odamo poštu ne samo ovoj našoj mladoj sugrađanki, nego i svim žrtvama COVID-19, koji, nažalost, gube bitku sa ovom opakom bolešću. Neka im je laka zemlja. U nastavku bih samo još par rečenica kao još jedan pokušaj zdravstvenog sistema Srbije, a ja ispred njega da pošaljem jednu jasnu poruku da u ovom trenutku kada smo svedoci jedne od ekspanzija koronavirusa, da li je to treći, četvrti ili peti talas, već ja ne znam o kom se talasu radi, ali svakodnevno povećanje broja obolelih, čemu ste vi svedoci, svakodnevno naši mediji o tome izveštavaju, vama za informaciju kakva je situacija u Pirotu, pored onoga što čitate u dnevnim izveštajima Zavoda za javno zdravlje, odgovorno mogu reći da sam zabrinut kao neko ko rukovodi primarnom zdravstvenom zaštitom u Pirotu, da zbog svakodnevnog povećanja broja sumnjivih i obolelih od COVID-19, mi u Domu zdravlja ne znam do kada ćemo uz ove napore uspeti da ne samo savladavamo COVID-19 i da procesuiramo pacijente koji su rizični, nego i kako ćemo uspeti da ove ostale non-COVID pacijente u redovnim procedurama uspemo da na adekvatan način servisiramo te njihove potrebe, bilo vezane za kontrolne preglede, za dijagnostiku ili za njihovu terapiju koju oni moraju da dobiju. Još jedan apel želim da pošaljem. Imali smo jedinstvenu priliku da u letnjim mesecima, kada smo imali stagnaciju u širenju ovog virusa, da iskoristimo tu priliku i da podignemo naš imunni status, da dođemo do nekog ozbiljnijeg nivoa nego što ono jeste koji smo postigli na kraju proleća sa tih nekih 50% obuhvata vakcinacijom našeg stanovništva. Ti procenti su mali, nedovoljni da naprave branu prema kolektivu, odnosno da dostignemo taj kolektivni imunitet ili taj imunitet krda, kako ga neki zovu. Jer jedino u tim većim procentima koji se kreću preko 80, uzmite samo u obzir da kod dece procenat adekvatne imunizacije se računa tek 95% pa naviše. Jedino takvi procenti mogu zaustaviti širenje bilo kog infektivnog agensa protiv kog se borimo. Ovi procenti su još uvek mali. Mi danas na dnevnom nivou imamo na vakcinalnom punktu nekde oko 200 datih doza vakcina. Najveći procenat su treći, odnosno booster doze. Dakle, opet pričamo o onoj starijoj populacionoj grupi koja se rado odaziva u ovom trenutku i prima tu treću dozu da bi obnovila, odnosno podigla nivo svog imuniteta koji je već počeo da opada posle one dve doze vakcine. Još uvek je mali broj adolescenata koji su u ovom trenutku jako interesantni s aspekta širenja virusa. Fakulteti će početi da rade, škole su počele da rade, a to su idealna mesta za širenje ove kaplične infekcije. Još uvijek je malo tih mladih ljudi na našem vakcinalnom punktu, a koliko vidim iz informacija i u Srbiji je njihov odaziv na vakcinaciju nedovoljan.
Pa evo, neka ove negativne slučajeve vezano za negativan ishod lečenja ovih teških bolesti, neka im bude za nauk da imaju mogućnost u ovom trenutku da sve ovo preveniraju i da na taj način zaštite ne samo sebe, nego i čitavo svoje okruženje, a to, verujte, nije nikakav dodatni napor koji svako od nas treba da učini. Ja sam se 3 puta vakcinisao, hvala Bogu, evo pred vama sam živ i zdrav. Moji bliski su takođe vakcinisani sa 3 doze i mislim da sve one priče koje pronose antivakseri, a nažalost među njima je i popriličan broj zdravstvenih radnika, nikako ne piju vodu, nego samo donose do veće zabune u glavama onih koji se još uvek nisu opredelili da li primiti vakcinu ili ne. Iskoristite ovo moćno oružje koje nam u ovom trenutku stoji na raspolaganju. Hvala vam na vremenu.